Srećna nova godina. Dobro veče. A ja se čudim što mi čovjek govori, aj nek stoji voucher kod mene. Rekao, brate, može kod mene, meni ne sme. Ma ne, bolje vidi čovjek. Sine, pa jesi ti lud? Genije si nekad. A normalno sam genije, ne nekad, nego uvek. Kaka žega, majko ti. Ali... Nije dovoljno vrućka. Biće još toplije, braćo i bratanice, ništa se ne sekirajte. Dobro veče vam želimo i dobrodošlicu u emisiju Pitam za druga. U emisiju? U emisiju. Pitam za druga. Dobro, ovo je jedna naša emisija, tako da nisi ništa pogrešio. Mirovna, pre svega. Mirovna emisija, da. Jeste. Dr. Candy, Dr. Panda i možemo da uvedemo ove divne, lepe, zgodne ljude koji mene neverovatno kompleksiraju, ali nema veze, preživeće Panda još 2 sata, 3 sa njima ovde. Candy, izvoli. Sa nama večeras Stanija Dobrović i Marko Marković! Ćao, legendice. Ajde, kao da se nismo vidjeli. Sad kao prvi. Dobro, došao. Kako si lep. Idi tamo što dalje od mene sedi. Važi. Molim te. Tamo. Ili ću ja u Šimanovce pa ćemo preko Vibera da radimo. Ja ne mogu, brate. Znači, dobro. Ovako treba da bude u stvari. Znači, jel me razumeš? Na troje lepih ljudi i jedno đubre. I to tako Bog zapoveda. A nemoj tako. Moram neko da pokvarim. Ma normalno. Znaš ona debela drugarica. Uvijek koji ima nekako... Sredit ćemo te. Sredit ćemo te ovaj put ozbiljno. Jel hoćete? Da, ali možeš da se pridržavaš. Hoću. Pridržava se on. Za Kendijeve kikice. Kad god posle nekolika naš, on se pridržava. Jeste. Tako da... Ne znam, onda posle Paraćina vratimo se, tamo smo jeli, pili. I jel se pridržava? Samo što smo se vratili, on tu skoknuo ovo prodavnica preko puta Pinka i sladoled. Jeli smo dijetalno skroz. Tako je, si vidio, ništa leba, ništa ono, znači samo... Šta se, ugljeniki vratili, proteini, šta gleda? Proteini. Proteini, samo vitamini, što bi rekao Gastić. Dobroveče, drugari, dobrodošli, jesi prelepo izgledate. Bolje vas našli, hvala puno. Majke mi, nemaju, znači stvarno ste, brate, prelep par ovako zajedno kad ste se pojavili. Malo pre su došli, tu smo sedeli, Candy i ja. Tebra obasijali prostoriju nekim... anđelskim svetlom. Dakle, ovako bi trebalo da izgleda. Da, tako bi trebalo da izgleda. Znaš kao, pa to je to. Tebra, znaš ovi kao, znaš ima sad ove, svi nešto često savjetuju kao, nemojte gledati tuđi Instagram, kao nije život Instagram. Jeste! Jeste, Tebra! Ili oni koriste Photoshop u stvarnom životu i gledaju. Instagram live, maturi! Kako što ti kažem? Kako će Instagram? A, da, to je Panda. Ali koristimo i Photoshop. Ja koristim Photoshop. Ja i Panda smo probali ovu FaceApp aplikaciju, znaš. Ali mi izgleda da nismo dovoljno platili. Njima još traje, vrat. Da me samo dovoljno sliču. E, dobro. Dosta smo vas nahvalili, sad ću malo da se... Ove, šalje se, neki. Dobrodošli, ti Stanija sve znaš, pa da i ti, brate, znaš. Čujem da gleda odmah, kad smo bili u Paraćinu, pitao je gde je Candy, brat. Ja rekao, mora da radi emisiju. Taj nepotizam koji vlada u našim redovima. Pitao sam te za zdravlje Crnogorci, tako da... Sad ti je jasno zašto smo pitali, jel sme da bude 2 Crnogorca u studiju odjednom, da ne bude odmah, joj, ostrogam, jao. Šalim se, sve je dobro, sve je okej. 0677-300-300. Stanija i Mare, reci i ti iz svoje perspektive, kako ste si proveli u Paraćinu, to je pod jedan, kako ti je bilo, i sad kad su se slegli utisci, kako gledaš na taj skok padobranom koji si dobila u saradnji sa posebnim poklonom? Prvenstveno bila sam iznenađena sa tvojim pozivom da sam dobila na poklon da skočim iz aviona i to sa padobranom, jer mi je to od uvek bila želja. Znaš, ono kao šta bi da uradiš u životu, to sam želala da, ali nikako, radila sam mnoge druge ekstremne stvari, a to nikako nije došlo na red, tako da me prvo to iznenadilo i odmah sam rekla da. I došlo je to na red. I došlo je to na red. Međutim, bila sam odmah hrabra, kao to je to, idemo, skačem, pa je onda što bi bila za drugovizija, pa smo par dana pomerili. Uglavnom, kad dan pre odlaska u Paraćin, e onda me je uhvatila frka. I na samom tamo snimanju, odnosno pre nego što sam trebala da poletim, kad je on krenuo sa crnim humorom, kao šta ako se ne otvori, ovo su poslednje tvoje uspomene, pravi poslednje slike s Markom, reci nam, ma poslednje, zdravo. Mare, pitaj za pin, Mare, pitaj za pin od kartice, ona kao, nemoj da da goviš. Kao, Marko, meni ostaje telefon. Već smo podijelili mi sve. Da, sve. Onda mi je bilo, rekao, čekaj, šta ako stvarno nešto bude, ne otvori se, pa dobro, ne rekao, šta ako su mi ovo posljednji moment i stvarno gore kad letiš pred sam skok, prođe ti onako život kroz glavu i misliš se ček da se vratim, treba još Bože da se vratim da uradim to, to, to i to. Dobro, zamisli kako bi se tek osjećala da si videla da je ispo šraf. Ima na snimku
I sa GoPro-a, onog ne usti bila uzbuđena totalno i gledala se u tom trenutku desno vamo, dok se kači, dok ste za kačenje Stefke ispada šraf ovako. Tako da sa lijeve strane nisi bila zavezana. Divno, znam da je samo prokomentarisao instruktor, kao to može sve bolje još da se zategne, ali kao... Pa kao šta se zategne? A onaj aviončić, gledaj, tu u Americi nema šanse, znači to ne postoji ljudi, to samo kod nas još postoji, ono je drn, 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 drn. Rekao je instruktor, kaže, može ovo još bolje se zategne, ova kasina je, znaš ti koliko ja vežbam dnevno, bre, šta da se zateže, više ćuti i vozi ovaj avion. Pa ja ne vozim, ja sam instruktor, nema veze, skaču i ono. E, jesi spremna da pogledaš kako je izgledalo? Da. Dobro, nećeš odmah, držat ćemo te malo u neizvesnosti. A? Prvo malo zadruga jebiga. A, dobro. Mora, mislim. Mora, šta ćeš? Zbog toga smo tu. Ste ispratili ovih dana, jeste nas gledali? Maki? Da. Pa, kako što? A? Možda, ne gledamo ono, gledamo klipove. Znači, uveče, ono što je udarno, to ispregledam sve. Tako da jesmo upućeni. Ako on je skroz, uglavnom čuje ono što ja odgledam. Ovaj, dobro. Dobro, nema si da je neko zbog udarnog disolifikovan. Da. Kako to komentariš? Pa to sam htjela onako da preskočim, da ne komentarišem, da ne bi došlo do nekih, ne znam, prozivki ili tako nešto. Ja sam to negde očekivala, ali mislila sam, ajde, rekao, možda će istrpeti do samog kraja, ali da on tamo stoji i da ne pobedi i njegov ego ne bi to, on bi nešto uradio sigurno par dana pred kraj ili to veče. Mislim da ne bi pobedio i da bi mu to negde udarilo na ego i da bi tad, eto, pred sam kraj nešto uradio. A ovo niko nije očekivao. Da. Misliš da bi tada možda gore od reagovao da je shvatio da ne znam, da tipa nije bio prvi? Da, da. Mislim da bi se ponovio scenariju sa farme, ali ovo je malo u drugačijem kontekstu. Daj, 9 mjeseci izdržiš i na kraju dozvoliš da budeš toliko psihički slab da zbog, eto, all okay. Da, ali baš zato je čudno. Meni je, na primjer, to dobar dan. Kao, na primjer, i za... Dobro, neću sad imena. Ajde, tu mi je još i Marko, joj. Dobro, polako kao evo. I za neke druge diskvalifikacije se reklama, nema šansa taj i ta osoba da izdrži 9. Nije nego, ali kao, vrlo je čudno i vidim da i ljudi komentarišu ovo i danas i juče i tako dalje i tako dalje. Kao, brate, je li moguće 10 dana pred kraj, brate? Kapiraš? O, to i jeste čudno dosta. Jebote, živ. Znaš ono, 10 dana pred kraj, kralju. 10 mjeseci, 10 dana pred kraj. Pa ja bi, brate, pustio ono, čekaj, stavio bi ovako znak jedan, brate, napisao bi mokrite po meni. 10 dana je pred kraj, brate. Razumim, mislim, ne znam da li možda, ja sam možda budala, ali kao... Pa ne, još mislim zbog Biljane, tako. Mnoge neke druge sukobe dosta blaže rešava. Da. Još zbog Biljane je završio, tako. Strašno. Dobro, ne znam, eto, vidjet ćemo, komentarisat ćemo to još. Evo, komentarisali su i kod nas ljudi na Instagram profilu Red Donja Crta, pitam za druga, gde između ostalog imaju priliku da postave pitanja i dosta je stiglo pitanja, znaju da dolazite zajedno, pa će biti i nekih onako mešovitih. Kažu da, ne znam, tipa šta reći, a ne zaplakati, trebalo je mnogo ranije da se pakuje, treba je da bude diskvalifikovan ranije kada je, ne znam, uradio ovo, hvala Bogu što je izašao, to su sve komentari iz društvenih mreža, nema da me neko pogrešno razume ovde. Skapirate, znači ništa nisam rekao. Opravdano, trebalo ranije, napokon. Delo je, neko kaže nepravda. Da, kaže, Pando skrati jezik što se tiče Kristijana. Pa počeo si polako. A? Kao, počeo polako. Pa ne, tu smo. Prva brzina. To je to, vidiš da razumeš. Izgleda da neko nije iskapirao da ja ovo čitam. Čitam, bre! Sve ovo neko napisao, ako treba da znate ko je pisao sve ove fore o Kristijanu svih ovih 8 mjeseci. Čovjek se zove Miđi. I radi u režu. Kristijane, jeste, nismo mi stvarno. Ako dođeš, mislim, mi nismo toliko kreativni. Gde je sad Miđi? Što je pobegao sada? Pa naravno, mi smo ovde samo prezenteri. Da. Miđi. Miđi smišlja te fore. Molim te, priznaj da si izađi iz ormara i priznaj da si napisao sve ove fore o Kristijanu. E tako. Dobro. Gledat ćemo zadrugu, malo komentarisat ćemo. Zezat ćemo se, znate već kako ide. Pitanja, Red Donja Crta, pitan za druga. Posle ove 3 highlighta koje ćemo sada da pogledamo, otvoramo linije na 0677. 300-300 ljudi zovu, znači totalno lagano. I gledamo kako je ispod skok. Izmontiran je vrhunski. I šaraf kako je ispano, tako? Da, to je, ali dobro, nema veze, sva sreća pa to nisi vidio, možda bi odustalo. Dobro, jebote kako ste lepi, ja ne mogu da vas gledam, majke. Hvala, hvala. Stavite mi neki ovdje, ma ne mogu, majke, stavite. Znači, dobro. Ajde, gledaš onda nešto drugo. Prvi highlight, vrijeme da krenemo večera sa emisijom. Nakon odgledana sva 3 highlighta uključit ćemo neko od vas, tako da zovite nas odmah sad na 0677 300 300, a prvi highlight za večeras, Jovana Misica i Nadica. Mogu, brate, te pipnem samo za pelcer?